svakom slučaju hvala Vojsci Srbije što je ozbiljno razumela svoj posao i zadatak. Hvala ministarstvu, hvala svima, hvala vama dvojici i hvala što je ovo dobro organizovano i što ovo zaista liči na veoma ozbiljnu i uređenu zemlju i da time možemo da se ponosimo. Ali sam stvarno ponosan i presrećan zbog ovih rezultata, jer ja ne znam da li vi razumete šta to znači. To bi značilo da ćemo mi 1. januara imati prosječnu platu preko 600 evra. Ljudi, mi smo samo pre... Da, da, izvinite. Ono što je važno u ovome što sam zaboravio da vam kažem iz izveštaja MMF-a. MMF kaže da ćemo ovu godinu, uprkos ogromnom ulaganju u investicione radove, kao što rekao, ogromnom ulaganju u vojsku Srbije, ogromno, do sada neviđeno, i u naoružanje i u sve drugo, dakle, do sada nikada nismo bili ni blizu. 15 godina. Ma nikada ni blizu nismo. Ono pre toga ne računam. Jer nije ni postao. Nikad nismo imali ovolika ulaganja u vojsku i sa svim tim ulaganjima, dakle, MMF kaže Srbija neće preći 60,3% javnog duga, a onda će javni dug početi da pada. Dakle, fantastične prognoze za Srbiju, uspeli smo da se izborimo kroz najteže vreme i da davanjem ljudima podignemo potrošnju, prilivom stranih direktnih investicija i povećanim izvozom obezbedimo rast Srbije. I ja čestitam ljudima u Srbiji, samo ih molim da se vakcinišu, molim ljude da se vakcinišu, da ne slušaju gluposti o prašini koju im neko baca iz helikoptera, o čipovima i raznim ludostima, pošto to nikakvog smisla nema. To nema veze sa racionalnim životom, sa bilo čim. Samo molim ljude da to razumiju i da uradimo naš posao na najbolji mogući način. Još jedan put čestitam ljudima na ovakvim prognozama MMF-a. Imajte u vidu da su oni vrlo konzervativni. A nemojte da vas podsjećam da pre samo nekoliko dana da su mi se svi smejali kada sam rekao, kada smo govorili o 6%, govorili su neće biti 6%. Emisije su organizovali. Sad neće da organizuje emisije kad je MMF rekao da će biti 6%. A ja vam sad kažem, mi ćemo da probamo da idemo preko 7%. I sve zavisi od nas. A svaki taj procenat rasta vam za više od 1% uvećava plate i penzije. Samo da to imate u vidu koliko je to značajno. I ne zaboravite da biste razumeli o čemu se radi. Pre samo 8 godina ukupna vrednost svega što stvorimo, ukupan bruto domaći proizvod u ovoj zemlji je bio između 33 i 34 milijarde evra. Kraj ove godine dočekat ćemo sa preko 50 milijardi. Dakle, mi smo za 50% uvećali ukupnu ekonomiju Srbije za samo nekoliko godina. Za 50%. Dakle, to su činjenice.